njegova drugarica Ajla koja se udaje. Što se tiče Brendona, on mi je dobar prijatelj. Ono što je rekao car, ako mu jednom ne udovoljiš, najebo si, ja sam to osjećao na svojoj kozbi. Tako da će se potruditi i Brendon bude najbolji prijatelj ovde. Imao sam još neke osobe koje sam možda nekad teo da navedem kao prijatelj, ali eto, razočaran sam u neke osobe koje eto više i ne smatram prijateljima. Da, Miljan Vračević nije tu i on mi je drag kao osoba. Po neki put me stvarno iznervira, ali ovako uvek bio dobronameran prema meni i to je to. Tako da moje tri osobe su Zorica, Dragić i Bilal. Dragić je prvo mesto, samo da kažem. Janjuša i ovo. Janjuš mi je isto drag. Zare, niko nije naveo Bokija. A Bokim najveći prijatelj. Baš mi se izdavljalo. Janjuš mi je drag isto. Dobar dan, ljudi! Dobar dan, dobro veče! Tako je, hvala. Što se mene tiče, ja generalno ne verujem u prijateljstva. Meni je mama uvek govorila kada sam bila mala, ne veruj ljudima, pogotovo nikada ne veruj drugaricama. Ja sam uvek bila onako ona mala devojčica sa dugom kosom u suknjici, til čarapicama sa strane koja se igra sa dečacima i koja jednostavno ne primećuje ostale devojke oko sebe iz razloga što imala sam dosta situacija u životu, da vam sada ne dajem primere, mislim da nema potrebe, u kojima su me moje drugarice koje sam gledala kao deo porodice izdale najgore moguće i zbog toga jednostavno ne verujem ljudima, ne verujem drugaricama, prijateljstvima i to je to. Moj jedini i pravi prijatelj, iskreni do kraja života, bit će moja porodica, to su moja mama, moj tata i moja dva brata, sutra moj muž i moja deca naravno. I to je to. Što se tiče realitija, generalno ovde ljudi, gledaoci imaju prilike da vide koliko se međusobno ogovaraju, kako mišljenje imaju jedni o drugima, pa opet druže se međusobno, ja mislim iz razloga što se plaše samoće i onda čisto da bi provodili vreme sa nekim, ali bolje biti sam nego u lošem društvu. Zato se ja... Ne, ja mislim na sve. Ja se generalno ovde ne družim ni sa kim. Imam ljude sa kojima provodim vreme i to je to. Družim se isključivo sa Markom i provodim zaista iskreno vreme sa njim u potpunosti. Svi ostali su mi eto čisto ljudi sa kojima provodim vreme. Ispušim cigaretu, popričam malo i to je to. Ne družim se apsolutno ni sa kim od početka, niti ću se ikada družiti sa nekim ovde. Jer gledaoci imaju prilike da vide kakvi su ljudi, pogotovo ljudi koji mene olajavaju sa strane. Ja nisam osoba koja generalno ogovara i koja replicira na ogovaranja. Generalno ljudi kada mi priđu da mi prenesu tako neka ogovaranja pojedinih ljudi, ja samo kažem, ok, mene to ne zanima, to je njihovo, ja sam svoja i to je to. Ne znam iz kog razloga, eto ja sam na primjer sada bez šminke, čupava sam, ne znam iz kog razloga su devojke. Ljubomora je težak pojam. I ja slobodno to mogu da upotrebim sada u svom izražavanju i slobodno ću reći da su mnoge devojke ljubomorne na mene, ne znam iz kog razloga. To je tako uvek bilo kroz moj život i sada je ovde tako i verujem da će tek biti. Tako da, molim. Pa da, evo ga primjer, ja sam sad čupava u duhcu, u papučicama, bez šminke, ali eto, devojke ne mogu da me gledaju. Volim da se družim sa muškarcima, imam nekako otvorene i lepe teme sa njima, sprdam se, ja sam generalna osoba koja se svima smeje, samo što u ovom prostoru se sve to doživljava kao flert sa muškarcima, a u odnosu sa devojkama... Eto, samo neka korist i to je to. Ja ne verujem u prijateljstvo. Još jednom ću reći, moji pravi, iskreni i najbolji jedini prijatelji, to su moja mama, moj tata i moja dva brata i to je to. Navešću tri primjera. To će biti... Mama, tata i mlađi brat. Da. To će biti Marko Petrušević Marko, broj jedan. To je... Što sam rekla? Što sam rekla? Petrušević, a ne Marko. Okej, to će biti Marko. Da, Marko u ličnom odnosu, ali u odnosu sa drugima. Marko je stvarno iskren prijatelj svima. Meni tek, naravno. Ja generalno u svom partneru prvo tražim prijatelja, pa tek onda ljubavnog partnera, ako sam se lepo izrazila. Tako da druga osoba će biti Zorica Marković u generalno u svim odnosima.
Mislim, i u ličnom odnosu, a i u drugim odnosima. I treća osoba bit će Zvezda. Zdravko, Hedniko, najveći prijatelj. Slažem se. Da, i treća osoba bit će Zvezdan i u svom ličnom odnosu i u odnosu sa drugim zadrugarima. I to je to. Nadam se da je sa Markom sve u redu. Skoro 24 sata je u zatvoru. I to je to. Anita. Dobar dan. Ma, masiramo sad. Čekaj da navedem. Jovana Tomić, Matera, Mikica i Mića. Pa ne gledam. To je Jovana Tomić. Matera. Petrucija, tebe i Zvezda. Da, da, da. Dalje. Svi su te navedeni. Ajde, Anita. Navela sam bre ja. Ima red neki. Ajde, onda kamera. Anita, jel si navela? Ana Spasojević. Palčice! Brate, nebitno si ribao, kapiraš da si nebitno retarde. Prozivaš me tu svi pa ne vidim zbog toga zadnja imaš reči, jer te ne vidim. Previše si mala i niska, iskraćena ko februar, šta ti nije jasno? Fuck off, brate, izvoli, Ana. Fuck off! Ne bi bila da intervju reči. Da sam reči. Izvoli, Ana, slušamo te. Ovako, ja sam se ovde na svojoj koži. Udari, Miljana, jebote da... Šta je, bre, ti matora, uvek se jebote na mene, izdereš, brate? Alo! Pa neće djevojka da mi daje reč, jer ti isfrustrirana je. Kome smeta jaka, mi ne da pobude. Svima! Evo je Ana Spasojević ispečena od prijateljstava, pošto je počela i Ana svoj koži. A nikada nije na Veobici, nažalost. I nema ni potrebe. Ja se izvinjam, ja sam htjela, nije bilo mesta. Vaš. Bude anketa za najveću sisu. Nisam ni očekivala da me navedete, očekivala sam možda dvoje, troje ljudi, ali dobro to su oni. O Bože, kako dosadna žena. Inače, ovde prijateljstava po meni nema, ja sam to na svojoj koži osetila. Doći će vreme kad ćete da shvatite i vi da sam ja i tekako bila prijatelj ovde, a da neki nisu bili prijatelji. Ana je jedini pravi prijatelj bila. Hvala, Palčice. Dobro. Tako da, što se toga tiče, ja kad bih mogla sad, iako ona mene nije ni pomenula, ali nema veze, kad bih mogla sad da navedem, navela bih na prva tri mesta, prvo mesto Jovana, drugo mesto Tomić, treće Matora, ali ne mogu. Džabe se sad smeješ, ovo ide na, znaš ko je, nema veze. Na prvo mesto... Da, ja bih sebe stavila na prvo mesto 100%, to je sigurno. Zato što, opet ponavljam, ja jesam bila prijatelj, neki nisu bili prijatelji prema meni, opekla sam se dva puta ovde, opeći ću se verovatno i treći, ali to sam ja, to nije do mene, to je njihov obraz, ne moj. Očigledno si ovde prijatelj samo... Kad trebaš nekom da, ne znam, brišeš suze, spavaš s njim, jedeš, piješ i ostalo, kad to više nije potrebno, onda se neke druge stvari dešavaju, onda kreće da se laže i ostalo. Ja o svojoj nekoj situaciji koju sam imala ovde pre dve nedelje, kad ste svi mene napali da lažem i dalje mislite da ja lažem, doći će vreme da shvatite da ja ne lažem, jer postoji osoba u kući, to je Jovana Tomić Matora, koja zna da ja ne lažem i koja je i na svojoj koži osetila isto pre dva dana, istu situaciju kakvu sam ja imala pre par dana ovde, to je sa Kovčegom, tako da me uopšte ne remeti to što mislite da lažem. Druga, na prvo mesto stavit ću Jovanu Tomić Mataru, ponavljam, iako ona mene nije ni pomenula. Ti si meni mnogo veći drugar nego ja tebi. To da, to svakako. Zato što sam ja tebi uradila neku stvar. Da, Jovana je meni uradila ovde prošle godine jednu stvar koju bi retko ko ovde oprostio. Ja sam je oprostila, znam da nije bila... Nikad me nisi uvredila ni povredila. Jer znam da nije bila zlonamerna i da se to desilo u tom nekom afektivnom stanju kad je imala svađu kakvu imala, ali nećemo o tome. Da, jesam, ja tebi ispala mnogo puta više prijatelji, mnogo sam više tupila za tebe nego ti za mene i to jeste tako. Ali isto tako ni ti mene nikad nisi izdala, zato jesi moja crna kutija ovde i zato mogu da crknu što si mi ovde crna kutija i sve što znam sve ću ti uvek reći. Što o drugima, što o sebi, što čujem, što vidim, uvek ćeš to da znaš jer me nikad nisi izdala, ali mi je, što si sama ti rekla da si mi tu neka podloga koja to već zna i dovoljno da ti znaš da ja ne lažem. A šta će ovi ostali da misle, baš me boli kurac, isto kao je na primjer Filip koji ustane da priča o prijateljstvu. Sere mi se kad čujem Filipa da priča o prijateljstvu, ali mi nije stomač i virus koji sere od njega i o njegovim prijateljstvima da ne pričamo. Druga osoba bit će Rodni. Rodni je isto osoba s kojom se ovde družim, s kojom provodim vreme i pričam. Isto me takođe nikada nije izdao. Nikad nisam čula da je nešto što sam mu ja rekla nekom preneo. Da je loše pričao o meni. To je to. Treća osoba će biti
Bilal, iako Bilal smatra da mi ne možemo da budemo prijatelji ili nismo prijatelji, ja smatram da možemo i da jesmo prijatelji. On je malo pre naveo razlog da nismo prijatelji jer nešto može da se možda desi opet i ostalo. Ja kažem da možemo da budemo prijatelji jer se nikad više ništa između nas dvoje ne može desiti i neće desiti. Imate dva meseca, smo još ovde pa ćete to sami da vidite. Isto tako niste verovali za Marka Markovića kad sam ustala posle 15. puta i rekla to je kraj, više ne želim komunikaciju bilo kakvu s njim u tom smislu. Posle par meseci ste videli da to jeste tako. I sad niko od vas ne može da mi kaže da mi se i dan danas sviđa Marko Marković, jer se to vidi tako i za Bilala isto treba vremena da se vidi da tu apsolutno ništa ne postoji, sem druženja, blejanja, provođenja vremena. Jednostavno tu smo gde smo. Moram sa nekim da provodim vreme, moram da se družim sa nekim, moram da blejem sa nekim. Da, lepo mi je da se družim sa njim i to je sve, možete šta hoćete da kažete, šta hoćete da mislite. Bitno je da ja znam, a vi samo mislite. To je to. Izvoli. Jesi ti njemu mnogo veći prijatelj nego on tebi? Da. Ti si njega naravno, on tebe nije. Dobro, da. Isto kao što je Milica sad skoro... Ali ja se ne vodim tome! Njemu se izvinila. Ti si mi sad nešto poput Milice. Ne, ja zašto njemu da se izvinjam? Ja se ne, ja kažem ne, da... Ne, kaže šta je Milica uradila. Ti sad radiš sličnu stvar. Ne. I nema veze i da ste zajedno i što li biti zajedno i jeste li bili zajedno. Evo mi još jedan sujetni ljubomor. Ti si njemu bila u svakom trenutku prijatelj ovdje. Jesam. I on tebe nije naveo. Ali jesam ja kriva što on mene nije naveo, jesam ja kriva što on smatra da ja možda njemu nisam prijatelj. Jer nešto može da se desi. Tebi je to okej. Ja sam Anđeli bila ovdje prijatelj. I ja to tvrdim. Ona meni nije ispala prijatelj, ona je mene izdala, ne ja nju. A to će se dokazati, ima vremena za to. Samo neće da počne to od mene, neću ja da iznosim neke stvari. Ana, mora da bude obostrano. Kad te navede neko da ti njega navedeš, kao u mom slučaju. Pa ne, dobro, slažem se sa tobom, ali opet ja razumem njega zašto od mene nije naveo, ali to je između mene i njega, to nema veze sa vama. Ne pričam ti za njega, pričam ti kjer. Blago, reći da ispadaš malo glupa, evo, to je to. Apsolutno ne, apsolutno ne. Zato što on je, gledaj ovako, Ivane, on je usto je rekao da mi ne možemo da budemo prijatelji zato što možda sutra može opet nešto da se desi. Ima vizi. Ja kažem, da, možemo da budemo prijatelji, sa moje strane ja tvrdim da ne može više ništa da se desi. Možda umudeš i prijatelji i djevojke, sve u jedno. Da, ali ja ne želim više ništa sa njim u tom smislu. A to, e, to li tebi ne vjerujem, to ti ne vjerujem. Ok, ja upravo sam obrazložila, nisi me slušao. Tako mi niste verovali ni za Marka. Prošle par mjeseci, aj mi sad reci, mi se sviđa Marka. Sad ne. Tako će ti biti i za mjesec, dva kad budeš video da tu više nema ništa. Ja ne mogu da te ubedim, ne mogu da te ubedim, ne znam da sam pet puta slagala. Jesi sinoć ležala sa njim u krevetu? Jesam. A zašto? Pričali smo. Šta je, jel ti brat? Ne, pričali smo, pričali, raspravljali o TikToku, pričali o svojem svetu. Ovako ste se raspravljali. Pričali o moru. Da, zagrlimo se mi, da, zagrlimo se mi. Ali nema, čekaj, ali nema ništa sem toga. Nema nikakve seksualne konotacije između nas. Evo, jedva čekam, sutra već je utorak, pošto je bila poznata, potom ili sljedeći. Ja, evo, ja jedva čekam, a više zbog vas nego zbog mene. Dobro. I ja jedva čekam. Dobro. To je to, hvala. Okej, sljedeći je Boki. Najslađe se čuva za kraj, ajde. Kako se sam spavao? Puši bre kurac. Filip, Aleksandra, Zorica, Zola. Hvala Bole, ovo mi najviše znači. Da, lagano. Sve okej. Dobar dan gledaocima. Može, Mića. Malo mi treba tišine, neću dug biti. Dobar dan gledaocima. Janjušu, samo sekund. Pozdrav za moju porodicu, za moje prijatelje. Za Blok 45, naravno. Šta još imam kažem, grofe, ljubite burazer. Relja, Mija, ljubi vas, voli vas Čiča, da. I to je to što se tiče ove teme, prijateljstvo i to. Ja bih... Ali loše sezone je MC Alex, to može Jovana potvrdi i niko više. Paži. Ostalo Ša, Mina, to su ljudi koje znam s polja. Paži, hvala ti. Što se tiče prijatelja u ovoj sezoni, eto ja generalno krećem od sebe. Jeste, provodio sam vreme s dosta ljudi, takav sam, volim da se družim. Imam dosta ljudi oko sebe s polja, naravno nisu svi prijatelji. Što je Mikica u priči sa mnom je rekao, ljudi koji ti dolaze u kuću, na slavu, na slavlja, to su prijatelji, dugogodišnja poznanstva, to su prijatelji. Ali i ovdje ima ljudi koji prijaju tvom telu, pa samim tim i u neku ruku mogu da ti postanu prijatelji
u daljem toku života. Ja ću navesti trio za Rio, Ivan Marinković, Mikica Bojanić i Janjuš. Što se tiče muškog druženja ovde, oni mi trenutno čak Ivan i Mikica od početka prijaju. Janjuš se posle priključio. Njih troje bi naravno naveo. Njih troje bi naveo. Lepog Miću ću da izostavim iz ove teme, pošto je logično, godinama je ovde, on najbolje zna ko su mu prijatelji sve i napolju se pokazalo, makar eto da imaš puno prijatelja, koje ti pominješ često, i eto tebe bi izuzeo iz ove teme da kažem. Navešću i tri devojke, to su Ana Spasović, Anita i najbolja moja drugarica Milica. I oni imaju istu kao i o Mikici, Ivanu i Janjušu. Neću pričati puno, pošto eto, smatram i da gledalci vide kako provodimo dane, kako se družimo, zezamo, šalimo, jedan drugi ispunjavamo, poštujemo i za mene je to, eto da kažem, prijateljstvo ovde što se toga tiče. I jednu stvar bi samo isto rekao, naveo bi i Matoru kao univerzijalca, i muško i žensko, ja sam s njom i na brate i na se. I na brate, ne, čuo sam za kraj to, to sam čuo za kraj, i na brate i sestru sam s tobom, iskreno i sa ženske strane mi priježi i ovako kao burazer i sve znaš. Tako da, hvala puno, pozdrav za sve, to je to. Samo sam čekao, znaš, ako nisam znao, pljuni me ovde, samo sam čekao. Matora, molim te, mislim, pošto ćemo najverovatnije imati lufta do pretresa nedelje i da pričamo o ljudima ko su najbolji prijatelji napolju. E, realno, da. Iskreno da ti kažem. A? Ja, jel se slažete? Evo, svi smo složni. Ajmo da krenemo svi, pomožemo. Ne, ne, kad završimo ovo u kući da prijatelji s polja. Idemo redom cik-cak ovako. Može. Ali svako po tri napolju, može? Može. Ajde. Ajde, sljedeća je Sanja Grujica. Dobar dan po drugi put. Pa, moji najbolji prijatelji su meni kući, mama, tata, tetka i baba. Ovim putem ih pozdravljam, imamo novog člana, najbolji prijatelj mi je Marko. Jeste se malo ujedamo, ali on je spreman zbog mene da proguta sve i svašta, pa možda i govna naša zajednička koja pravimo, a ja za njega. Tako da u ovom prostoru ja ni prošle godine nisam volala nešto da imam mnogo prijatelja, niti sam težila ka tome, zato što ja volim ili 100% da budem posvećena i toj osobi. Ona meni, a u ovom prostoru je to nemoguće, rade sujete, rade kompleksi, rade smještanja, rade razne smicalice, isto je kao i u vezi ovde ako hoćeš da imaš kvalitetno prijateljstvo. Ovako površno da se družim sa svakim, a da ne moram ni sa kim, tu sam uvek i svako je dobrodošao u moj društvo, sa svakim da pročaskam, ali ništa specijalno, a isto tako sa svakim i da se posvađam ako mi ne odgovara. Znači, ja navodim Marka samo. I hoću da kažem da ova tema nije pokrenuta zbog toga da bismo mi sada pričali ko je kome najbolji prijatelj, nego zato što se sinoć na igri istine poteglo to kome je Miljan prijatelj, da li je Marku Markoviću ili nije. Preksinoć odnos između Mikice i Zvezdana, pa onda potezali su se odnos između Palčice i Milice. Toliko toga da smo videli da ovde pravih prijateljstava nema i baš mislim da smo danas trebali da pokažemo pravo lice, a ne tu da se navodi, da se folira. Mislim, sačuvam Bože, sramota me u stvari šta slušam. I ajde, znači za mene je Marko ovde moj jedini pravi prijatelj. Vi svi ostali ste mi dragi u nekim trenucima vas ne podnosim, ali ne osjećam nikakvu netrpeljivost ni prema kome. Ja ću sada druga dva odnosa, onako koja su meni simpatična i mislim da su iskrena. To su Rodni i Janjuš. I Rodni ovako i prema ostalim ljudima. I Anđela, na primjer, jutros mi je pokazala da je baš naklonjena Mići i da ga doživljava kao prijatelja. To je to. To su moje tri osobe. Dobar dan svima. Možda je bilo. Evo ovako, pre nego što krenem, želim samo nešto da obrazložim što mi se malo pre nije svidelo. Što se tiče mog i Janjuševog odnosa, Neca malo pre provukao kroz neki komentar i neki predlog. Ja i Janjuš, što smo imali pre, to kao da se nije desilo, mi smo osnovali i obnovili neki odnos ovde, totalno prijateljski, ja njega smatram prijateljom i opet ponavljam to što se desilo kao da se po meni nije desilo, tako da ću ga staviti na mesto broj 1. Broj 2 je Mikica. Od dana kada sam ušla u kuću, on je bio uz mene, pomogao mi i kad god... A? Da, iz Vokante, definitivno. Jeste. Ne, iako nismo bliski, ne družimo se, ja sam generalno takva osoba.
ja generalno nisam osoba da pijem kafe, da se družim pretarano sa ljudima okoline, tako da ni s njim, ali mislim da kad god bi mi trebalo nešto, on bi mi izašao u susret. Ali zato pecam od više. Na treće mesto moram da stavim dve osobe. Prvo je Žana, samo iz jednog razloga, zato što za Uskrs mi se desilo nešto što mi je bilo jako emotivno i pogodilo me, gde ona mene pitala narednih par dana šta se dešava i oko toga ja se izvinjavam. Bila ti je tu kada to... Pa bila je tu, da. Gde i dan danas razmišljam o tome što mi mnogo značilo i naravno, iako sad ne pričam sa, i nismo nekim dobrim odnosima sa Jovanom, ja smatram da kad bi mi trebalo nešto u ovom prostoru, da bi mi sigurno izašlo u susred, iako ne razgovaramo sada. Bravo Šerno. Ja ću također da navedem kao mog prijatelja ovde samo Sanju, niko drugi. Ja se ovde ništa sa kim specijalno nisam družio ni na početku. Ovo je jedini s kim sam baš onako provodio vreme pre nego što sam počeo bilo kakav odnos i bilo kakvo druženje sa Sanjom. To je bio Ša, pozdrav ovom prilikom za njega. On je neko ko pored Sanje koja zna isključivo sve o meni, zna poneke stvari o meni, tako da ću s njim najverovatnije i napolju da ostanem u kontaktu i s njim ću i da se družim napolju. Tuđa neka ta prijateljstva me nešto specijalno ni ne zanimaju, niti ulazim u to ko je kome ispao prijatelj, ko nije. Za mene najbolji prijatelj Sanja, to ću opet da ponovim. I ajde, pošto mora da navedem ta troje ljudi, još dvoje, kao da uđem i ja u te neke malo odnose, mislim da je to iskreno neko prijateljstvo, bez obzira na ono Miljanovo izlaganje što je imao, što Mikica nije naveo Matoru nešto i to. Mislim da se stvarno vas dvoje gledate onako kao prijatelji. Da li ćete se družiti napolju ili ne, vaša stvar, ne zanima me. Ali da ste tu jedno za drugo, vidim da tu i spremate jedno drugom, priđete jedno drugom stalno, baš onako vidim da se iskreno i zagrlite, i da pričate i da ste onako baš bliski. To je neko prijateljstvo koje ja mogu da pohvalim ovde. To je vas dvoje. I treći odnos, nešto nisam pretredno ni razmišljao, ali bi mogu da pohvalim odnos Šarmen i Janjuš. Oni su mi baš onako, vidim da Šarmen je stvarno tu za Janjuša što god mu treba i da ga izmasira, da mu opere stvari, da mu donese. Svaka je čast stvarno pokazuje da i pričali smo tu ja, Sanja i Šarmen, ona baš juče ili prekjuče, nemam pojma, baš to onako i hvali, baš to onako gleda kao iskrenog prijatelja ovde, ima sve reči hvale za tebe. Vidim tu tako potražiš, donesi mi majicu, donesi mi ovo, ništa nije teško. Tu od kad si povređen, ja mislim da ti samo ona, da ti je ona tu najviše. Čuo sam i svaka ti čast, iskren si bio. Tako da eto, za mene najbolji prijatelj Sanja, tako će biti i do kraja, tako će biti i napolju. Prijateljstvo koje sam pohvalio su Mikica i Matora i Janjoš i Šarno. Hvala lepo. Ivana, ja ću da pričam, izvini. Možda ste pališ ovo. Ne. Samo kažem da se zaključio da si kvarna malo. Ovo je sterivno. Ovo je povredilo. Jebiga. Mogu da budem kakva hoću. I pokvarna, i dobra, i ovako i ovako. To i želimo, to i poželjno. Da budeš ono što jesi. Pa jeste. Ja se ovde ne družim sa nikog. Imamo komunikaciju u pušionu sa tako neke osobe. Kad mi nešto treba, kako sam i to je to. Napolju naravno imam drugare s kim se družim ovde. Ne tražim prijatelja, ne tražim drugaricu, na primjer, koja će mi bude ovde najbolja. Imam druženje za drugarski odnos. Na prvom mjestu ću da stavim Matoru koja je iskren prijatelj svima ovdje u zadruzi, koja je bila prije